Ja sam vam malo čas rekao da ćemo na najlepši estetski, ali i simbolički, baš na današnji dan na Đurđici za nas da završimo ovaj dan, ovaj jutarnji program, zato što dizajnerka Ana Trošić, koja je moja gošća, dolazi iz Trstenika, iz Koge, iz okoline, bila je naša Dragana Ćosić, najlepša i najotmenija žena koju sam ja videla uživo, a verujte mi, videla sam žena. E tako isto, kažu da to podneblje daje, u stvari to je taj neki, ne znam, to je taj neku, to neku otmenost i taj neki osjećaj za estetsko. Ne znam, Ana Trošić već bolje znati šta je genetika, šta je obrazovanje. Hvala mnogo što si nam došla, Ana, ponovo. Hvala tebi, Sanja. Ti si znala Draganu isto, je li tako? Tako je, znala sam i mislim da u srpskom novinarstvu i generalno možda i šire nego u novinarstvu nije bilo žene sa izrazitim stilom i pojavom i kako kažem, to je bila dama. Pa čime vas hrane tamo? U tom moravskom delu Srbije. Mislite da je do hrane? Ne znam do čega. Ja mislim da smo malo bili izolovani na svaki mogući način, tako da smo morali, da, morali smo onako intelektualno i kreativno da se uzdižemo iznad okruženja. I uspelo vam je. Pa trudimo se, služimo narode, što se kaže. Sad ćemo da vidimo kako je bilo na ovoj 50. jubilarnoj Beogradskoj nedelji mode. Prvo ono što nas iznenadilo dok ne pređemo na sve što si ti uradila, puno je. Toliko je ljudi na Fashion Weeku. Pa, kao što smo malo pre razgovarali pre emisije, mislim da su se ljudi generalno uželeli događaja. Mi smo imali prethodnih par Fashion Weekova koji su bili hibridni i online, tako da nije bilo ljudi, nije zbog korone i svega nije bilo tih nekih sretanja, tako da mislim da su se ljudi generalno uželeli i lepih događaja i sretanja i mode i kreativnosti. Aha, osmehnula si da ti se sviđa. Da, sviđa mi se. Nisam stigla još ni da pogledam čestito sve, nešto je krenuo neki PR oko Fashion Weeka odmah posle. Mnogo dobro izgleda. Mnogo dobro. Kako što bih rekla, onako banalno izgleda svetski, ali stvarno izgleda svetski. Hvala, Sanja. Šta je inspiracija? Pa inspiracija održiva moda, odnosno kolekcija je nastala procesima redizajna. Ove kolekcije u stvari nastala od starih džempera, pulovera, tekstilnog pokućstva, tkanog, ćebi, bića i tako dalje. Znači, pokušavam da interpretiram umetnost i modu kroz tu održivost i da naglasim i da podvučem da tekstilni otpad u stvari nije otpad i da je 99% tekstilnog otpada dok ne dođe u kontakt sa drugim komunalnim otpadom upotrebljivo dalje. Tako da hajmo da sačuvamo planetu Zemlju, da ne kupujemo novu garderobu, posebno ne u fast fashion brendovima, nego da... Ja, hvala ti. Radimo na održivosti, da pametno kupujemo, da repariramo staru odeću, da prepravljamo, popravljamo. To je jako popularno. Sad ja sam masu celebritija videla, posebno u Hollywoodu, koji sad vole da kažu da su kupili bundu koja je napravljena od stare bunde ili kaput koji je prepravljena neku super jaknu. Da li ti imaš tržište za ovo što radiš u Srbiji? Pa razvija se polako. Recimo do pre 5 godina niko nije znao u Srbiji šta znači održiva moda i šta to nas nekoliko ovde radi. Međutim, sad se tržište, još uvek je to ekonomski, da kažem, neodrživo, ali mi ne odustajemo, radimo na tome da promovišemo i da u stvari emancipujemo ideju i vintage garderobe i second hand garderobe i reusinga i tako dalje. Baš kad ste spomenuli celebrity, sad postoji jedna nova navika kod poznatih ličnosti na crvenim tepisima da ponovo ponesu haljine koje su nosile na dodelama Oscara, recimo pre 10 ili 15 godina, i to se zove outfit repeater, i gledamo da ne nosimo uvek to, da ne kupujemo novo za svaku moguću priliku, nego da, kako kažem, poštedimo planetu Zemlju tekstilnog otpada. Maksimalna podrška za ovo, samo još par kadrova da vidimo, da bismo preneli ne samo estetiku i ne samo svrhu ove mode Ane Trošić, nego da kažemo koliko je ljubavi, radosti i osmeha bilo i na bini i pored bine, koliko podrške, koliko iskrenih aplauza, zavoleli smo se, upoznali smo se, i to je ono što je važno. Jeste, hvala. Baš je bilo divno, baš je bilo veselo. Ko će sad da čeka 6 meseci? Jeste, jedva čekam, ja već imam nove ideje i ono, baš jedva čekam. Pa čestitam, gde se kupuje sve ovo što gledamo? U Koncept radnji, Biro 354C u Preševskoj 36.
ali moram da kažem, ova kolekcija je cijela otkupljena. Jedan briselski koncept store održive mode je prepoznao značaj ovoga, tako da ovo ne može da se kupi, ali dođite, napravit ćemo novo od starog. Baš ti hvala, sad kad smo se ispričale, super, kao bilo je, ali ovo u Srbiji više ne postoji. Da, što je dobro, biće novo, uzet će nam neko drugi. Hvala mnogo, Ana. Hvala te. Puno sreće i vidimo se uskoro. I traje i dalje Beogradski 50. jubilarni Fashion Week. Sjajno to rade Nenad Radujević, Klik i cela ekipa koja je umeđu vremenu postala jedna velika porodica kreativnosti i truda u Srbiji da živimo malo osvešćenije. Samo da vam kažem kratko dok još